I pozdrav da došli u novu epizodu Left 4 Dead 2. Danas, kao što vidite, igramo ponovo Left 4 Dead 2. Igramo ponovo DLC, to jest Left 4 Dead 1 DLC. Nešto mi koči, ne znam zašto, evo malo je prestalo. Danas igramo na mapi, zaboravim se kako se zove. Mada nikad nisam igrao, mislim igrao sam sigurno, prešao sam cijelu igru, ali se ne sjećam. Također ova mapa ima samo dva ova kao nivoa. Ili ti misije, da kažem. Tako da, ništa, uzeo sam sekiru i pumparku, pa idemo kroz ovu mapu. Samo da vidim. Boomer, okej. Fuck. Inače, aha, boomer palj, tek sad sam skonto. Ovo, kada bacite na... Aj, sad ćemo bacimo na nekog. Evo, na ovom tamo likušu. Evo, sad smo bacili na njega i sad bi trebali svi zombi njega da napadaju. Vidite kako moćno, aha, boomer palj, tek sad sam skonto. Ja sam mislio to neki običan otrov koji kad bacite svi se rokaju protiv svakog. Ali nije. Dobro. Znači, ovaj serija Left 4 Dead 2 imat će jedno 10 epizoda, možda malo jače, ali ja mislim da će biti zanimljivo. Tako da, ništa, sad prvu epizodu sam snimio sinoć. Oh fuck, boomer. Prvu epizodu sam snimio sinoć u 00:00 sati. Tako da, trenutno mi se trebalo da izađe sinoć, ali nije, pošto stvarno puno vremena treba, jedno 2 sata da se snimi ovako jedan klip. Ali sad sam stavio neka podešavanja, malo sam smanjio kvalitet da bi to malo brže izašlo, jer ono, hoću samo da završim ovaj serijal, da krenemo neku novu igru, želim da imam što više igre na kanalu. Tako da ništa, sad ćemo malo da rešetam. Ju, neko me pucava, nemojte da me pucate više, seljaci. Okej, znači jedno čekam da pređemo ovaj DLC. Mislim, ono, meni je iskreno, ali iskreno, ovako mape i misije su malo bolje od Left 4 Dead 1, su bolje od Left 4 Dead 2. Ne znam zašto, ono, ne znam da li je to moje lično mišljenje ili tako nešto. Mislim, jeste moje lično mišljenje, ali ne znam zašto. Okej, pucnut ćemo jedan ovaj adrenalin, bože, adrenalin. Možda se kaže adrenalin, ko zna. Ok, sad smo drogirani, šalim se. Ne znam gdje trebam da ide, možda ovdje, ali ne mogu se popnem. Da, recite mi ako hoće da snimam malo CSGO, pošto sam skinuo CSGO. Da li mogu ja da ovdje se popnem? Pošto sam skinuo CSGO i počeo sam nešto da ga igram malo redovnije. Tako da, uvežbao sam se, evo, uspio sam se popnem. I da, ako želite da snimam slobodno recite. Tako da, da. Čekaj, mislim smo odavde došli, brate, da li je realno? Vidi. Nismo odlično, idemo pravim putem. Čujem zombije, tako da idemo pravim putem. Da, ovdje nismo bili, bar ja tako mislim. Okej, zar nismo ovdje? Da, bili smo ovdje. Ništa, idemo onda ovuda. S obzirom na to da ova misija ima samo dve one... Da ova mapa ima dve misije, ja mislim da će malo duže da bude, tako da hajmo se nadamo da će biti najmanje jedno 15 minuta ova epizoda, jer fuck, Hunter, dobro, ubio sam ga iz prve. Ok, idemo, znači, odličnim putem čim su nas napali Hunteri, tako da valjda trebamo da idemo ovuda, nisam siguran. Evo, tu je otvoren put, to su zombi, znači tu da trebamo da idemo. Ok, šta je ovo, ok, combat rifle, gdje, tamo, idemo po combat rifle. Ja, mislim da znam ko ova epizoda, ako se ne varam. Mislim da ćemo morati skupljamo gorivo da bi napunili neko vozilo, da bi mogli valjda pobegnemo, nisam siguran. Ok, daj skar. Gde ste broji? Chainsaw! Može. Majke vi ga. Ajmo, gde su? Eno su. O, fuck, koliko ih je. Šta je ovo? Pištolj, ne treba mi pištolj. Ne, o, dobro, spitter, stvar nije dobro. AK, može AK, volim AK. Inače, čak sam si predomislio, AK mi je sad omiljeno u igrici, zato što jaka je, ima puno metkova, brzo puca, brzo reloaduje, kao što vidite. Bukvalno 2 sekunde treba da reloaduje, tako da, odlično. Jel trebamo ovuda? Uzet ću ovo. Mislim da ne trebamo, da, ovdje smo bili, tako da idemo ovuda. O, fuck. Dobro. Imamo palm bomb, tako da nećemo da uzemo ono od boomera. AK, dobro, tu smo bili. Aha, ovdje trebamo da idemo, odlično. Šta je ovo, ništa, možda ovuda. Da, trebamo valjda, ovuda. Ok, sad smo kod nekog velikog puta. Šta je ovo? Deagle, brate. A imam chainsaw, tako da nećemo deagle, ono džabe bacamo. Ok, sad i ja tank. I ja. Aktivirali smo alarm.
Ajde bacimo mi ovaj pipe bomb, tako da zombi ne idu na nas. Da mi možemo se pozabavimo sa Heavyjem. Ok, Heavy je mrtav. To jest... opa, zabagovali je. Tank je mrtav. Tako da sad moramo se pozabavimo sa zombijima. Malo da smanjim još, malo. Tako, pošto igrica je dosta glasna, ne mogu, kao što sam rekao u prošloj epizodi, nikako... Što je ovo sad? Charger je, i Charger, i Boomer, i ko sve ne, brate. A Boomer stoji u fazonu, ćao. Ok, oni se pucaju i dalje. Ok, bežimo mi odavde. Ok. Odvijemo. O, map mi je nešto poznato ovaj deo ovdje, brate. Ja mislim da sam igrao sa drugarima. Da, također mi recite ako želite da prelazim igru sa drugarima. Ono, igramo zajedno, to bi bilo cool. Pošto smo pre igrali. Ajmo, polako mi. I kako je dobar auto. Ok, idemo polako mi. Čujem Huntera, tako da trebalo bi da idemo pravim putem. Adrenalin, nećemo opet da mi bude krvav ekran. Ok. Vidimo, došli smo odavde. Tako da, možda trebamo da prođemo onaj most. Kako sam pametan, brate. Znači, to nije realno. Fire the Howitzer. Ok, možda ovo trebamo da pokrenemo. Mislim, trebamo, piše da trebamo. Tako, dajmo to da... Šta? Ni seriji! Sad ćemo da se borimo protiv... Koliko moćno! Sad će odavde da izlazi horda. O, moj bože, kako dobro. Kako freaking dobro. A nije, ja sam mislio da će odavde da izlazi. Dobro, može i odavde. Rešavat ću ih ja i odavde. Ok. Miniganom protiv horde. Ok, sad bi valjda trebalo da prođemo onaj most. O, fuck. Uš. Da si ti pošao, bre. Ništa, ajde mi da probamo da prođemo tamo. Da uzmem municu za AK. Jer možemo. Pazite što ima snajper. Ajde, to ćemo u nekoj drugoj misiji, pošto mi nije nešto efikasan. Snajper, ne volim ga nešto mnogo. Aha, trebamo vude, verovatno. Ajde, vidimo. Tu je sekira. Opet to. Combat rifle. Ne znam da li uzem. Ajde, uzet ću one preko, brate. Ništa, idemo ovuda, verovatno. Fuck. Pa ovdje smo bili. Ovdje smo bili. Koliko sam se zeznao. Fuck, Boomer. Dobre. Ovdje smo bili, sjeća se kad sam skočio na ovaj auto. Ništa, idemo nazad. A ja da uzem ovo, u stvari. Oh, fuck. Dođu... Ok. Mogu bi također sa bratom da igram. On ima inače 7 godina, mislim, skoro napunio 7. Tako da bilo bi cool da igramo zajedno, on voli zombije, brate, više nego svi vi zajedno. Šajn se. Ali, voli da igra Left 4 Dead, samo malo se plaši, ipak mali, skoro napunio 7 godina. Ali dobro, igramo preko Skype-a, tako da mogli bi to da opičemo. Uzet ćemo pištolj malo sad, sa pištoljem da idemo. Možda instaliram neki skin za oružje, recite mi, jer to bi bilo cool onako. A ne, Joki! Ok, dobro. Bilo bi cool da instaliram za sljedeću misiju neki skin za pištolj ili za oružje, pa onako se zezam. Ili da ubacim lupom da zombi budu, to sam baš gledao Nexena, pokido sam se, vrati. O ne, umro sam, mislim nisam umro, malo sam skočio, uskoro ću da umram. Vidio sam u Nexena, pokido sam se ljudi totalno, ubacio da oni budu ninja kornjače, znači fora Francis, Billy i ovaj Luis, da oni budu kornjače, ninja kornjače, a zombi da budu ovi stormtrooper ili kako se već zovu. Ajde da se healujem ja. To je mnogo bilo cool, ja sam to smejao, brate. Evo ga, safe house. Odlično. Znači, kao što sam rekao, tu sam se pokidao, tako da možda ja to nekako saznam kako to treba da se uradi, pa ću ja da ubacim tako te skinove. Mislim, već sam ubacio jednom pre kad sam snimao, baš pre. I nešto mi nije baš najbolje uspelo, ali probat ću opet. Ništa, ajmo, smo svi tu, Francis, ajmo. Ok, ljudi, prešli smo ovu misiju ove mape, tako da idemo na sljedeću koja mislim, da evo, The Truck Depot finale. Da, mapa se zove Crash Course, tako da vidimo se kada to bude spremno. Ok, ljudi, evo nas nazad, jedno čekam da pređemo ovu misiju jer ova igrica je toliko ljudi zanimljiva meni, ne znam zašto, nisam je pre toliko volio. Čak sam je bio skinuo odigrao jednu misiju predno 2 meseca, dobro manje, i bukvalno mi dosadila, ali sad mi je baš zanimljivo kad snimam, bukvalno nemam pojma zašto, ali baš je zanimljiva igrica, tako da
Ajmo mi ovo da pređemo. Dođite vi meni malo tu. Bre. Gde si ti na novu? Ne, kako beše? Deš za novu muš. Ajmo. Čekaj. Dođi. Tap. Cap. Okej. Okej, ajmo, polako. Idemo polako. Oh fuck. Ne, beži me. Sjebi njih. Bravo. Dobro, mrtav je, još bolje. Kuda sad trebam? Ok, samo da pobijem ove likove ovdje, idemo iza. Ok. Ovdje je pištolj, neće ovaj normalni Neon Deagle. Čujem nešto što pišti, samo ne znam šta to pišti. Kod se 4 vrati. Čujete? Ne znam da li čujete to. Evo ga, malo brže se čuo. Jel trebamo vuda? Ne. Prazna prostorija, molotov, brate, daj. Ok, trebamo vuda. I sad moramo da pazimo na... odlično, puške. MK, daj MK-u, bato. I ja vič, odlično, nju volim da ubijam. Dođi, vič. Crpi. Dobro. Ok. Idemo sad da vidimo gdje trebamo da idemo. Ovdje je Francis bio, ali nije ovdje, ok. Da nije ovdje, ovdje je sigurno. Ili tamo. Ne, ovdje. Trebamo da idemo. Fuck, hello. Uzet ćemo ovo, naravno. Imamo molotov, tako da čim mi je dalo molotov, oh fuck, charger. Čim mi je dalo molotov, odmah znam da će biti neko ne, fuck. Kao što sam rekao, čim mi je dali molotovljev koktel, znam da će da bude neko rokanje. Bam. Gde si pošao? Bap. Ok. I ja rekao Joki, brate, kad ono običan hodajući mrtvac. A izvalite kad ih puknete samo u glavu da ono ne obraćaju pažnju. To je cool jako. Ja, ste vidjeli rikošet kako se odbio metak od kamiona? Ili mi se jednostavno učinilo? Ok, idemo polako. Bam. Ok, malo, mislim, cool je, a u isto vrijeme i glupo. To što kad pucate zombije, pošto i znamo da zombi mogu da žive ako im ne skinete mozak, tako da malo mi je glupo ako puknete ih u srce i oni umru, to je jako glupo, ali dobro. Također i cool, jer kad bi trebali u glavu da ih pucamo, zamisli ljudi koliko bi to muka bila, brate, da pucaš svakog zombija pojedinu ovako u glavu, da im daš headshot, ja se izvinjam. Evo idemo ovdje, nije ovdje. Ok. Ok. Idemo. Ovdje imamo snajper, ajde uzet ćemo sad snajper, rekao sam da ćemo u nekoj drugoj misiji, tako da idemo u ovoj. A kako biš nišanim, aha. Pa cool je ovo za headove, brate. Kako moćno za headove da se daje. Ajde uzet ćemo ovo gorivo i bacit ćemo negdje. A bacit ćemo na njega, gdje se ovo. Bam. Nice. Ajmo polako mi da pređemo ovu misiju. Gde si pošla? Oh, fuck. Idemo mi polako. Idemo ovuda. Ja, ljudi, u prošloj epizodi sam rekao, zamislite se stvarno znači zombi apokalipsa, ono koliko bi se usrali, bukvalno pola sveta bi se mnogo usralo. Ali, vrate, zamislite ovako, zombi apokalipsa, onako skoro cijela svetska populacija je izumrla. I vi idete ovako i kažeš, ajmo ovog, idemo mi polako, ajde ovog, ovako ovog ovdje, tu, dobro je ovo za headove. Zamislite to, iskreno meni bi bilo to jako smiješno, vrate, ali bilo bi cool onako boli džoka za zombije. Ok, čujem heavy-a. Mislim tanka, ja se izvinjam. Ok, više ga ne čujem. Idemo vuda, verovatno vuda trebamo. Vidite kako je moćan auto, ja mislim da ćemo u nekoj... rekao sam da čujem. Fuck, samo nemoj meni da ubiješ. Oh, fuck, Francis. Ajde, ne, da li ćemo da umremo ladno? Ubite ga. Ne, ubite ga.
bravo, mrtav, jel mrtav, jel mrtav, jel mrtav? Nije, ubijte ga, ubijte ga. Puci ga, Bill, bravo, Bill, oživi nas. Ne, Francis, a zašto? A daj, teo sam da idemo svi zajedno preživimo, vrate. A, krivo mi je malo, ali nema veze. Luis je živ. Je, koliko krvi Francis prolio, vrate, pogledao. Ja da najdu mu otpevamo pesmicu. Blagoslovljen bio. Okej, dosta. Ajde, čuvat ćemo ih dok se ne nahiluju. Ajmo, polako. A krivo mi je opet za Francisa, jer, ono... U sljedećem epizodi ćemo vjerojatno igrati kao Francis. Čisto, evo, za njegovu dušu. Dođi. De. Bap. Ajmo, polako. Okej, idemo ovdje gore se popnemo, jer vidite da su postavili da može da se popne. Možemo da spasimo... Gde je? Vidio sam da možemo da spasimo Billa. Mislim Francisa, ali ne znam gde je. Trebalo bi da se vidi kroz zid gde. A istražit ćemo ovdje, možda ovdje negdje. Tu sam baš teo da kažem malo pre. Mislim da možda kad neko umre da možete da... ček da healujemo Billa, a ima on za sebe da se healuje. Čuo sam da možete da spasite, ako lupam umre Bill. I posle 5 minuta ima se stvori ovako u nekoj kućici, možda ga spasiti i onda on kao ponovo živ. To je jako moćno, onako posle bude full onako. Idemo svi zajedno. Ovdje nigde ne možemo. Aha, vidi gdje trebamo. Ovdje nije Bill, mislim Francis. Vidite gdje trebamo, kako moćno mešteno. Ok, čujem vič. Znači ovako sam se krova dih. Abam. Fakt da mi ne dođu samo mene da ubijem. Ok. Ajmo polako. Eno ga Bill, mislim Francis. Ja se izvinjavam, stalno ga miješam sa Billom. Isto Francisom. Okej. Mi idemo s pištoljem, brate, ko pravi ljudi. Odlično, sad imamo ovo. A uzet ćemo ovaj hunting rifle, ili kako se zove, scoped hunting rifle, jer nismo nikad u serijalu. Ali kasnije ćemo bukvalno da uzimamo ono što je efikasno. Ovdje će izgleda da bude zajebano čim imamo minigun. Evo ga Francis, desi brate. Ajmo se popnemo mi gore, desi. I to, bet također nikad nismo koristili u serijalu. Tako da idemo polako gore. Pipe bomb. Oh fuck. Izgleda će biti baš neka pucnjava. Ali gdje treba, aha, možda ovdje. Ajmo da vidimo. Polako idemo gore. Ok, izgleda da nije. Aha. Evo ga on priča. Sad trebamo valjda da... Nekako da... Generator neki, nešto da uradimo s nekim aha, evo ga. I sad će zombi... Ajde. Ufa. Očekujem da će sad baš velika horda zombija. Evo ga. A ne, rescue kobi. To čujem tanka. Ok, samo ne di bož da me tank opet sredi kao u prošloj epizodi pri kraju. To bi bilo jako glupo. Čujem tanka, čujem ih bukvalno sve. Ok, moramo se čuvamo. Ja ću ovdje skinuti tanka, ono bukvalno iz prve, tako da nema brige što se tiče tanka. Sad igram bez ruku, bukvalno držim ruku ovako na faci, onako smor mi je. Šalim se, nije smor, nego umoran sam dosta. Malo sam spao. Mislim, nisam spao, 10 sati, ja mislim da je to dovoljno sna. Ok, sad čekamo rescue, znači. Samo ne znam odakle će da dođe rescue. Valjda je to ovo. Brate, nemam pojma. Pošto piše ovdje lift fall i ovo izgleda kao neki rescue truck. Samo se brinem sad za tanka. Vidi Joki. Ok, Charger mrtav, bravo. Zombi. Vjerojatno će ovo da se spusti i on tako neki osjećaj. Ajmo polako. Boomer, ok, Boomer je mrtav. Sad ide baš dosta zombija. Da,
Znači ovo ima da se spusti jer vidite su upaljeno ovo i malo pre smo trebali da pokrenemo neki rift, tako da... Da, kao što vidite ovo se izgleda malo po malo spušta. Evo ga tank. On je pored mene mrtav ono odjednom, brate. I ja ne. Ne na mene. Ok, moramo ovako. Ne Jockey, ne Jockey, ne Jockey, tank. Ubite ga, bravo. Bravo, majstori. Izgleda da će da dođe još jedan, pošto sećate se u prošloj epizodi jer smo ubili jednog, pa je posle došao još jedan. Ok, još jedna horda, da ubijemo Jockey-a. Da, evo vidite, ovo se spušta i to sad se baš primećuje. Oh, fuck, ok. Fuck. Ajmo, polako. Ovo dok se spušti, pa dobro, imat ćemo vremena da se odbranimo, pošto vidite da ide sad dosta brže nego malo pre. Malo pre bukvalno nije moglo ništa se vidi, ali sad se spušta. Tako da... Da. Nisam siguran da ovo traje 30 minuta, pošto ona epizoda je trajala skoro tačno 30 minuta. Smoker, ste ga spasili? Jeste, dobro je. Ajde, brže malo, lift, brže malo. Vidi ga da se penje u kutije, pa deš bre. Aj, nadam se da ćemo i ovu epizodu, mislim, nadam se da nećemo ovu epizodu da ispulamo kao prošlo, bilo mi je jako krivo jer sam igrao bukvalno pola sata i umro sam na kraju, tako da... Da. Polako. Oh, fuck! Šta se sad desilo? Da li je moguće da nema struje? Šta ćemo sad? Šta sad trebam da radim? Možda trebam da siđi brz toga. I on je tank. Ne, još jedan tank. Ovaj ima da me skine garant. Gde, eno ga. Oh, mene gađa. Crkni. Bravo, majstori. Bravo. Šta ćemo sad? Nema struje. Trebam opet idem da pokrenem. I joj, ne. I ja, trebam da odem tamo. Ljudi, poželite mi sreću. Ovo radim za sve moje ljude, vi znate ko ste. Fuck, ja umiram ovdje. Pa da. Pomoć, ljudi. Pomognite mi. Da? To pomognite mi, bravo. Bravo, majstori, bravo. Legende. Samo se nahilom nekako. Ne, tank. Čujem tanka. Ajde, štitite me. A štitite me. Beži sad. A bežite od mene. Evo tamo idite tamo. Ti slubit će me. Ba da, gotov sam. A, pomognite mi. Evo se, ubite ih. A, bežite od mene. Ok, ja sad bežim punom freaking parom. A nema šanse da preživim. Nema šanse. Evo ga i charger, sad će neko da me skine pozadi, bukvalno. I nema teoretski šanse da preživim. Ajde, polako. Šta je ovo? Paj bombovi. Baci to tamo. Samo mi dajte health, brate, da se healujem. Pa restartuo sam! Pa restartuo sam generator, nemoj da me zezaš. Vidi ko meni. To pravi, bravo majstore. Ok, imamo nade, ljudi. Aj, bravo. Ovo preživljavam, brate. Majke ti ljubim. Šta sad trebam? Šta sad trebam da pucam? Ok, je li ono tank tamo? Ili charger obično? Znao sam da nisam trebao da umam ovu pušku. Ali ne znam šta trebam da radim, to mi je najveći problem.
Jel trebam da idemo opet da restartujem? Ajde da zamenimo pušku. Da, trebam da restartujem. Ajde. Ne, zombi! To je to. Uš. Ok, Hunter. Ajde. Evo ga. Ajmo, svi, bravo! To je to, preživjeli smo ljudi. Uš cigan šturojen. To je to ljudi. Svi smo uspjeli, niko nije ostao tamo, tako da hvala na gledanju, vidimo se u sljedećoj epizodi, pozdrav!